Zdravo svima, ja sam Miloš i dobrodošli u Impuls webinar iz serije Mladi motivacija i inovacija. Više o ovoj seriji možete saznati u opisu videa. Iza mene je i sjajna ekipa Impuls centra Ana, Ivana i Vasilije koja radi na tehničkoj realizaciji ovog webinara. U četvrtoj epizodi gost nam je učenička kompanija EduGames koja dolazi iz Prve Kragujevačke gimnazije. Zadovoljstvo mi je da vam predstavim ove sjajne momke i njihovu inovativnu kompaniju. Učeničku kompaniju EduGames čini 6 učenika pod mentorstvom profesorke Katarine Veljković, Petar Mihajlović, Matija Marković, Filip Pantić, Stefan Grujičić, Strahinje Đaković i Mihajlo Đurović. EduGames je kreirao video igru baziranu na platformi Minecraft u kojoj je glavni lik Banović Strahinja. Čuvenu epsku pesmu pretvorili su u igricu u kojoj se rešavaju zadaci, uči istorija, srpski jezik, ali radi i programiranje. Mnogi studije pokazuju se da deca provode možda čak i previše vremena na pametnim uređajima. Kako vreme prolazi i tehnologija sve više napreduje, ovo postaje neizbježna sudbina ljudskog društva. Deca su naviknuta na digitalne tehnologije i gledanje na svijet kroz interaktivne sadržaje. Staromodni sistem učenja nailazi na velike probleme kada je u pitanju privlačenje pažnje deci. Zato smo mi osmislili proizvod koji će kroz igru na interaktivan i zanimljiv način deci prenositi znanje iz svih predmeta nastavnog plana i programa. Mi smo EduGames, kompanija koja dolazi iz Kragujevca, osnovana od strane učenika Prve Kragujevačke gimnazije. Zdravo svima, ja sam Mihajlo Đurović, Project Manager kompanije EduGames. Ovu kompaniju čine grupu učenika iz specijalno informatičkog odeljenja Prve Kragujevačke gimnazije. Generalni direktor Petar Mihajlović, kreativni direktor Strahinje Đaković, direktor marketinga Filip Pantić, direktor financija Matija Marković i content manager Stefan Grujičić. Naš proizvod zasnovan je na edukativnim svetovima u okviru Minecraft Education Edition. Kompanija EduGames do sada je razvila 2 sveta. Prvi svet jeste zasnovan na narodnoepskoj pesmi Banović Strahinja i ovaj svet predstavljen je na Microsoftovom launchu DigiGirls, kao i na Synergiji. Drugi svet jeste zasnovan na osnovu programiranja, a treći svet u vidu escape rooma koji bi obuhvatala opštu kulturu i sve školske predmete i još uvek u izgled. Takođe, jedna od najvećih prednosti našeg proizvoda jeste ta što je ovaj proizvod i u ovoj epidemiološkoj situaciji potpuno funkcionalan, tako da se može koristiti i u online nastavi kao i u klasičnoj nastavi u školi. Ponuda imamo 2 licence. Osnovnu licencu koja sadrži video tutoriale, 24-časovnu podršku kao svijet i premium licencu koja sadrži video tutoriale, 24-časovnu podršku i sve po vašem nadu. Svet Banović Strahinja prati događaje istoimene narodne epske pesme. U njemu igrač iz ugla glavnog junaka prelazi razne prepreke i susreće se sa mnogim izazovima, tokom kojih će naučiti osnovno znanje o istoriji, književnosti kao i programiranju. Naš svet programiranja osmišljen je tako da se učenici na interaktivan i zanimljiv način susreću sa osnovama programiranja.
Na prostoru Srbije, a i Zapadnog Balkana, ne postoji ni jedna druga kompanija koja se bavi razvijanjem proizvoda sličnih naših. U svoje jednostavnosti i unikatnosti, naš proizvod će pospešiti unapređivanje obrazovnog sistema u Srbiji, a kasnije i šire. Za više informacija posjetite nas na našim društvenim mrežama, kao i na našem websajtu. Do sledećeg viđenja, igrom do znanja. Zdravo Petre, Matija, Filipe, Stefane, Strahinja, Mihajlo. Dobrodošli. Ćao Miloše, ćao svima. Ja sam Ćao. Petar Mihajlović, ja sam generalni direktor kompanije Edu Games. Kao i cijela ekipa, dolazim iz Kragujevca i učenik sam 4. razreda specijalizovanog informatičkog odeljenja Prve Kraljevačke gimnazije i zanima me svašta, poslovno programiranje, igrice, uglavnom tako sve vezano za tehnologiju. Zdravo i tebi Miloše, moje ime je Mihajlo Đurović, ja sam project manager učeničke kompanije Edu Games. Nemam ništa više što bih rekao na ono što je već Petar rekao, isto smo odeljenje, isti smer, iste stvari nas zanimaju što je donekle logično jer smo već 4 godine zajedno u istom odeljenju, isti smer. Zdravo takođe Miloše, ja sam Stefan Grujičić, takođe dolazim iz Prve Kraljevačke gimnazije i ne bih se ponavljao u tome što je Petar rekao. Imamo zajedničke interesovanja i zato je nastala ova kompanija, iz istog smo odeljenja, tako da je komunikacija odlična i saradnja takođe. Ćao Miloše, ja sam Matija Marković, isto da se ne ponavljamo. Ja sam direktor financija u okviru Edu Gamesa, to je to. Zdravo Miloše, ja sam Strahinja Đaković, ja sam kreativni direktor kompanije i u suštini Petar je pričao za sve nas, tako da nemam ni ja ništa dodati. Pozdrav svima, ja sam Filip Pantić, direktor marketinga kompanije Edu Games i sve ostalo već rečeno. Hvala vam, momci. Kažite nam nešto zanimljivo o sebi, nešto što nismo mogli da čujemo, da saznamo o vama. Neki dodatni skriveni talenat osim programiranja ili šta već. Ja mogu da počnem, verovatno ne može da se nađe meni da sam bio tech bloger, to jest pisao sam recenzije o telefonima i konkretno tehnologiji i možda nema na internetu da sam bio prvi na Evropskoj balkanskoj olimpijadi. Sjajno. Što se mene tiče, nešto što ne može se nađe meni jeste da se bavim mladim aktivizmom, aktivističkim organizacijama. Takođe je jedna mnogo zanimljiva činjenica nama kao kolektivu, kao našem odeljenju, što smo jako preduzetnički nastrojeno odeljenje, tako da nam cijela priča sa kompanijom uopšte nije bila strana od samog početka. Ovako nešto o meni, volim da radim na Fiverru i to mi je neki hobi, takođe aktivno idem u teretanu i takođe nešto što nema na internetu o meni jeste da sam igrao igrice za veliku svotu novca, neko vreme mog života i to je to. Pa sjajno, to su sjajne teme, realno. Kakav si na Fiverru, šta radiš tamo? Pa trenutno se bavim, uglavnom kupci mi pošalju neku sliku i ja tu sliku animiram i ona postane kao neki gif ili neki kratak video snimak, kao animacija. U suštini da napravim od statične sliku animaciju. Sjajno. Ja mogu samo dodati da, pošto smo svi zajedno u odeljenju, vrlo često učestvujemo u svim mogućim školskim turnirima u vidu fudbala, košarke, znači pored što smo odlični u sposobnostima za računarima, a dobro je reći da smo dobri u sportovima. Tako da eto. Pa ja mogu da kažem u slobodno vreme da volim da se bavim video editingom, iako ne dovoljno, zato što nemam dovoljno materijala da bi se ja sad nešto stalno bavio. Volim da to radim i to sam radio na našim videima. Deo ovog videa koji nas je predstavljao sam ja uradio, deo je Mihajlo i uradio sam još nekoliko videa za kompaniju na koje sam ponosan poprilično i to mi je onako jedan od omiljenijih hobija koji imam. Bravo, Strahinja. Ja bih mogao da dodam da svi iz kompanije Edu Games, pored toga što smo na visokom nivou što se tiče tih
računarskih veština i pored toga što smo sportisti, kao što je Matija već spomenuo, svi smo učesnici i individualnih intelektualnih takmičenja, na primjer iz raznih predmeta matematike, hemije, fizike i imamo sjajne rezultate. Bravo, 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 bravo. Najavili smo na početku webinara, ali volio bih da čujem od vas da približite više šta je ono što vi radite i da svima nama objasnite šta je to EduGames. Kako je to igrica, onako ukratko o igrici, pa ćemo kasnije o samom nastanku i razvoju i planovima i tako dalje, ali onako, što se kaže, kao na, to ste prošli, pa zato i pričam tako, kao na piču, kada prezentujete ideju, kako biste vi ukratko opisali našim gledalcima, a ima dosta i đaka iz osnovnih škola i srednjih škola koji prate ovo, kojima je ovo strašno zanimljivo i inspirativno motivišuće, pa eto kako biste vi objasnili, a znam da najavljivali smo samu epizodu webinara i znam da su se mnogi radovali zato što dolazite vi, zato što ste vi kompanija, momci koji prave igrice, to je onako strašno aktuelno, vrlo zanimljivo za sve, pa eto, za sve njih da neko od vas objasni ili svi kako god želite, uključite se, razgovaramo, šta je to EduGames? Pa najkraće rečeno, EduGames, Educational Games, mi pravimo edukativne igrice u koje kroz Minecraft, to je posebno i Minecraft Education Edition, implementiramo razne nastavne jedinice, tako da, na primjer, srpski jezik, programiranje, istoriju i onda čak u više slučajeva, to je najobičnije, u jednom svijetu mi okružimo više tih nastavnih jedinica, pa na primjer u našem svijetu Banovi Strahinja možete naučiti i srpski, i programiranje, i istoriju, tako da uglavnom bavimo se edukativnim igricama. Otkud baš ideja da glavni junak igrice bude Banović Strahinja? Vrlo zanimljivo. Pa to je jedna od naše tri sveta koje imamo. Pa za Banović Strahinju nekako to se poklopilo sa našim periodom školovanja. Samim tim impliciralo je na to da se taj afinitet prema Srbiji kao zemlji u kojoj smo rođeni, prema svom narodu, da to jednostavno implementiramo igre i da to bude ta neka početna tačka našeg razvića. Tako da nekako svi smo veliki ljubitelji narodne književnosti, tako i pesme Banović Strahinje nekako nam je zvučala idealno i uz pomoć profesorke Katarine Veljković osmislili smo scenarij kako će to da izgleda i to je odrađeno u roku od 2-3 meseca, kasnije je prezentovano na Microsoftom eventu DigiGirls, tako da to je otprilike... Kako je prošao taj event? Pa to je event na kojem je bilo više od 80 devojaka, uzrasta od 5 do 17-18 godina i to je baš DigiGirls, znači baš su samo devojke bile i zapravo je jako dobar feedback bio učesnika i zapravo smo shvatili da je to veoma, veoma dobar način da deca uče nove stvari jer su se jako lako snašli, jako im je približeno to što treba da urade, kako da nauče te osnovne stvari, tako da mi smo jako zadovoljni kako se taj, takođe Microsoft, ali mi smo takođe, što je još bitnije, zadovoljni kako je prošao taj event. Samo da želim da dodam da je taj DigiGirls event, on je bio još pre 2 godine, 2019, i to je bila neka odskočna daska, to je bilo još pre nego što je cijela ova priča s učeničkom kompanijom počela i tako da to je bilo neko prvo testiranje i odskočna daska za dalje rad i napredak. Sjajan testing. Generalno. Prošao je taj MVP. Dalje u sljedeću fazu razvijanja. Zašto baš platforma Minecraft kao inspiracija? Da li ste vi dosta bili na njoj ili šta već? Pa jednostavno svi smo još kao mlađi smo dosta vremena provodili igrajući igrice, ali da kažem u tom periodu kada smo bili dosta zaposleni u igricama, svi u našoj generaciji su igrali Minecraft. Jednostavno kada se pojavila ta verzija Minecraft Education Edition, na kojoj možemo da napravimo ove naše edukativne svetove, videli smo da je to jedna dobra prilika za nas, zato što smo već svi bili iskusni u toj igrici,
a i kada smo vidjeli da od nje mogu i drugi ljudi imati i korist i od našeg znanja, a i taman sebe da testiraju, shvatili smo da je to pun pogodak i da je jednostavno dobra stvar za nas i za drugi. Kako su reagovali prvi korisnici tog vašeg MVP-a? Kakvi su utisci njihovi bili kada su probali, jel te, to što ste vi izgradili, programirali, napravili? Pa naši prvi korisnici, kao što smo već rekli, su bile devojke na projektu DigiGirls i one su uživo, pre korone smo mi njima već sve uspeli da objasnimo uživo tamo u Beogradu Microsoftovoj učionici i veoma su se brzo adaptirale na taj način učenja i verujem da su stekle mnogo brže i mnogo jače znanje što se tiče Banović Strahinje nego što bi stekle čistim suvim predavanjem koje inače slušamo u školi. Mislim da je ovo bio neko novi i mnogo zanimljiviji način učenja koji je stvarno olakšao njima učenje i kao što smo već napomenuli, veoma pozitivan feedback smo dobili i od Microsofta i od samih devojaka. Sjajno. Da li je vaša igrica open world game žanra poput Minecrafta ili kako ste vi zamislili? Predstavite nam onako kratko. Pa ovako, što se tiče našeg sveta, konkretno, on nije open world, iako ta verzija Minecrafta, Minecraft Education Edition, jeste open world, ali zapravo taj svet koji smo mi napravili nije, jer smo ga ograničili da se lik kreće tačno kroz mesta koje smo mi napravili, osmislili i da prolazi kroz one prepreke i da uči ono baš što smo mi odredili. Tako da što se tiče toga nije open world, ali u običnom svetu jeste. A da li je vaša igrica sastavljena iz blokova i nivoa? Kako biste to objasnili nekome ko je možda zainteresovan da proba? Mogu ja, pa jednostavno nije baš konkretno iz nivoa kao da kažemo u nekim igricama gde imate prvi, drugi, treći nivo, već i naš svet zasnovan na tome da imate zadatke koje morate preći kako biste nastavili dalje. Tako da, mislim, svaki zadatak jeste baziran na nekom programiranju u vidu zadatka ili u vidu pitanja da vi date odgovor da, ne, ali svakako nema kao prvi, drugi, treći, četvrti nivo, već je samo da morate da date odgovor kako biste nastavili dalje sa prelaženjem sveta. Svakako edukativno. S obzirom da je vaša igrica edukativna, šta se može da se nauči iz nje? Ovo pitanje se odnosi na početak stvaranja igrice i danas. Koliko ste razvili samu igricu u odnosu na ponudu na početku i sada? Pričali smo o istoriji, o srpskom jeziku, o programiranju, pa eto, da li se radi dalje na razvoju? Da, evo ja mogu da vam odgovorim na to. Ostalog sadržaja. Da, naravno. Dakle, kao što smo napomenuli, imamo 3 sveta za sad. Banović Strahinja, to smo već pričali, znači istorija, osnove programiranja i srpski jezik, ta epoha Banović Strahinje. Sad, najnoviji svet koji smo završili je svet digitalna pismenost, koja, kao što samo ime govori, treba digitalno da opismeni korisnike našeg sveta. To je jedan od stvari koja je veoma bitna u današnje vreme, jer se lako podleže napadima na internetu i tako to, a to je stvar koja nas stvarno ne uči u školi i koju nam niko nikada nije objašnjavao. To sve možete proći kroz naš poslednji svet. I na prethodno pitanje što ste isto pitali za nivoje, ovaj svet je drugačiji od sveta Banović Strahinja. Ovaj svet zapravo ima nivoje, ima 7 arena i svaka arena jednu oblast obuhvata iz digitalne pismenosti i na različitu temu od prethodne. Vrlo potrebno. Može, naravno, slušamo pažljivo. To je svet koji radimo to je u sklopu projekta ZUOV-a, Ministarstva prosvete, i to je u principu svet koji je za uzrast od 3 do 103, tako da nema barijere. I neki cilj je da opismeni kako učenike, ali isto tako i nastavnike, jer dosta nastavnika znamo i svi da ne znaju da koristite telefone, lepo, internet, laptopove, i sem što se bavi digitalnom pismenošću, bavi se i opštom kulturom, tako da je to jedan baš onako opšti svet koji nudi dosta znanja i
prilika. Da mogu samo da se nadovežem na Petra, to što je rekao da nema dosta profesora koji ne znaju da barataju toliko tehnologijom, to je idealna prilika da oni nauče te neke elementari, da mogu da se nastave samo našim ostalim svetovima koji imamo, da mogu da ih implementiraju u svoj nastavni rad i program, tako da taj svet je zapravo jako dobra podloga za ostale svetove koje ne može da se snađe u početku za njih. Ovo si fenomenalno rekao, Mihajlo, zaista. Pored vašeg mentora, da li vas je još neko od profesora podržao u vašoj inicijativi unapređenja obrazovnog sistema? Mislim, nas su svi profesori u školi podržavali, ali najviše naš mentor koji u principu s nama testirao taj svet, ali pored našeg mentora Katarine Veljković imali smo još jednog mentora za ovaj novi projekat, to je Ana Marković. Ona je radila zajedno sa nama, ali naravno i naša razredna, Ana Stanković i ostali profesori gimnazije su bili tu kad nam je, na primjer, potrebno bilo neko vreme da uradimo nešto, da nešto, mislim, odstali smo još od škole zbog takmičenja, tako da su nam pradali te časove, davali nam učionice da obavljamo pilot testiranja sa učenicima, tako da smo imali podršku od cijele škole. Mislim da je to posebno važno, to je posebno važna ta podrška okruženja i svih ljudi koji su upoznati sa onim što vi radite. Da takva situacija daje posebnu energiju, motivaciju i vama samima da nastavite dalje da razvijate kad imate podršku okruženja, podršku škole, nastavnika i svih koji, kažem, znaju za vašu priču, vašu kompaniju. Da li se slažete? Slažem se. Na prostoru Srbije, a i šire, na Balkanu, da li postoji još neka kompanija slična vama? Pa evo ja ću da kažem, pa u početku kad smo započeli sam naš rad, to je bilo početkom 2020. godine, ako se ne varam, nije postojala nijedna kompanija koja je slična nama i to mislim da i dalje ne postoji neka slična nama u suštini, gledajući na to kakav je početan kapital bio, kakve smo početke imali i zapravo koliko smo brzo napredovali, ne postoji nijedna slična nama. Bili su pokušaje ljudi da stvore nešto što je slično našoj kreaciji, da iskoriste našu ideju, mislim da se ni za koga od njih nije čulo, samo smo mi naišli neke njihove onako minimalne tragove, ali u suštini ne znam nikog koji je na tom nivou kao što smo mi ili neko ko je na tom putu za sada da bude na tom nivou kao mi. Bravo, momci. Iskreno bravo. Koliko vam je bilo teško da napravite ovakvu videoigricu? S obzirom da ste vi srednjoškolci, znamo da ste poseban programerski smer i da je programiranje ono čime se bavite, jel te, da ste vrlo, da kažem, nadareni za programiranje, pa koliko vam je bilo teško da napravite ovakvu videoigru? Evo, mogu ja. Jednostavno, u samom početku kada smo počeli da radimo s Svetom Banović Strahinja, mi, da kažemo, smo znali samo isključivo neke osnovne stvari, na osnovu znanja od pre što smo igrali samu igricu, ali nam je bilo, da kažem, malo teško zato što nismo znali dosta nekih kompleksnih stvari koje su nam dalje koristili, koje danas, na primjer, koristimo dosta lakše, tako da nam je za prvi svet bilo potrebno, da kažemo, dosta više vremena nego za druge svetove koje smo radili, jer prvi svet, da kažemo, probijanje leda i to bi je, da kažemo, najteže da se napravi, zato što jednostavno i za nas, čak koliko god da smo bili naviknuti na igricu, opet je bila neka drugačija i novija sredina, ali svaki naredni svet smo odradili sa lakoćom i trudili smo se naravno da bude što zanimljiviji i što bolji. Tražili smo da bude svaki naredni napredniji od prethodnog. Objasnite nam nešto više o paketima koji postoje u vašoj videoigrici. Dakle, naša kompanija u ponudi ima dva paketa. Prvi je osnovni paket, to je osnovna licenca, koji u ponudi daje svet po vašoj narudžbini, to je svet od nekog od svetova koji smo već napravili, daje tutoriale, video tutoriale koji ukazuju kako se koristi svet i neke osnove o igrici Minecraft, kao i 24-časovnu podršku. Ukoliko vam nešto nije jasno, mi smo tu na vašem raspolaganju da vam to objasnimo. A druga licenca je individualizovana,
i on daje isto video tutoriale i 24-časovnu podršku, ali je svet po vašoj narudžbini, dakle vi zadate temu, neku oblast iz škole ili života i mi ćemo to na naš najbolji način prikazati u jednom od naših novih svetova i taj svet vam proslediti. Sjajno. Koliko korisnika ima vaša igrica u ovom trenutku? Evo ja ću da govorim. Pa trenutno smo u određenom periodu u kojem smo zamrzli trenutno rad zbog priprema za fakultet i zbog završavanja novog projekta. Dok ne završimo zvanično novi projekat koji radimo sa Ministarstvom prosvete, nećemo puštati opet svetove, da kažemo, u ponudu, tako da trenutno smo u fazi razvića novog sveta, u fazi, da kažem, trenutnog stacioniranja što se tiče obaveza oko Edu Gamesa, ali u skoroj budućnosti bi trebalo da se nastavi, kako da kažem, prodaja, ne prodaja, nego ponuda. Razvijanje cele priče. Dobitnici ste specijalne nagrade Telegroup IT, za koju su se takmičili 20 učeničkih kompanija i u tako jakoj konkurenciji vi ste proglašeni za IT biser. Možete nam reći par rečenica o tom uspehu, kratak update ili osvrt na te nagrade? Pa u suštini nije toliko jaka bila konkurencija u tom IT sektoru u odnosu na nas, baš smo dominirali u toj primjeni IT-a u proizvodu, a u suštini sve je prošlo, dodela nagrade je prošlo super, doveli su nas u Telegroup, nas je doveo u njihovo sedište, tu su nam pričali o stvarima šta se bave, šta planiraju da rade i kakve neku viziju imaju za nas. I u suštini bilo je veoma edukativno, pričali su nam dosta stvari, dosta novog smo naučili i od tada u suštini jednu novu nagradu nismo uzeli, ali ta Telegroup nagrada je jedna od boljih iskustava koje smo imali generalno kao kompanija. Zato što su, baš je, kako da kažem, pa mislim, ovo nemam gdje da odem. Samo moram da dodam nešto, da ne bude da nismo uzeli njenu nagradu posle toga, to je zato što nam je to bilo posljednje takmičenje, tako da to je posljednja nagrada koju smo uzeli. Da, pa to, nije baš. Samo nisam naglasio. Imate li u planu da razvijate neke nove igrice ili projekte? Svakako, ako bude nekih prilika, prijavljivat ćemo se na razne projekte. U planu nam je da verovatno nastavimo saradnju s ministarstvom ili s takvim nekim organizacijama, tako da svakako. Mada sad, kao što je Mihajlo rekao, moramo da zamrznemo rad, prosto zbog fakulteta, prosto to su neke stvari koje su trenutno veći prioriteti, ali u bliskoj budućnosti ili nakon upisa fakulteta svakako planiramo da nastavimo da razvijemo. Kad si već pomenuo fakultet, koji fakultet planiraš da upišeš? U principu cijela ekipa, pa i ja planiramo da upišemo nešto vezano za programiranje. Ja lično se razmišljam među dva fakulteta, ETF u Beogradu i Fakultet tehnoloških nauka u Novom Sadu, a mislim da je cijela ekipa uglavnom tako nešto ili ETF ili FTN, ali uglavnom programiranje. Dakle, ostajete u struci, što se kaže. U industriji, u toj oblasti. I za kraj, reči motivacije ili poruka našim gledalcima? Prihvatite sve prilike koje vam život nanese, vi ste kreači svoje sudbine, radite ka svojim snovima i nemojte da ih čekate. Sve počinje od ideje, ne dozvolite da vaša ideja postane tuđa ideja, ideje uz rad, red i disciplinu garantuju uspjeh. Ovo je stvarno bilo jedno lijepo iskustvo i jednostavno ako se nađete u ovoj prilici, obavezno iskoristite jer ćete upoznati mnoge, desiti se mnoga prijateljstva i jednostavno samo iskustvo će vam pomoći u daljem radu i životu. Čak i najdosadniju stvar možete učiniti zabavnijom ako je spojite s nečim što volite. Dakle, uvek dajete svoj maksimum stvarima koje volite jer ćete doći do tačke u životu koju ste oduvek sanjali. Jedan klasičan savjet za kraj, nikada ne odustajte jer koliko god je teško, samo trud, rad i doći ćete do svog cilja. Momci, hvala vam na gostovanju i odličnom razgovoru. Hvala vama na pozivu, nama je čast što smo večeras bili vaši gosti.
Hvala svima koji su došli do ovog dela webinara. Za kraj poručio bih vam da pratite Edu Games na mrežama, da pratite Impuls Centar na mrežama. Vidimo se za 7 dana u novoj epizodi webinara iz serije Mladi motivacija i inovacija. Zdravo!